Dobar dan i dobrodošli u emisiju Media Reform Centra NIS 4321. U današnjoj emisiji govorimo o novinarstvu, a naša gošća je Ljubica Gojgić, novinarka, voditeljka i urednica emisije Pravi ugao na RTV-u, ali sigurna sam svima dobro poznato lice i ime iz sveta novinarstva. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala. Ljubice, često pominjete koliko ste dugo u novinarstvu, 28 godina. Kada je bilo najteže? Pa, znate kako, ja mislim da je najteže danas. Prošli smo različite faze i etape, ali nažalost kao profesija nismo uspeli da se izborimo za neki dugi period pristojnih uslova za rad i nismo uspeli da među vladaocima i onima koji su to želeli da budu pa postajali nađemo saveznike za ideju da je slobodno novinarstvo važno za napredak svakog društva, da su slobodni mediji neizostavni element razvoja demokratije. Voleli su nas kad su bili opozicija, a manje nas vole kad su na vlasti. Nijedna naša vlast, a ja pratim od 1992. godine, nije volela novinare koji postavljaju oštra i neprijatna pitanja i koji su kritički raspoloženi prema onome što oni rade. Koliko se brzo menja stav opozicije prema novinarima kada ta opozicija dođe na vlast? Momentalno. Mi smo imali primere zaista bili smo posle 5. oktobra, recimo, toga se najživlje sećam. To je bila prva promena vlasti u mom životu i karijeri. Vrlo je malo trebalo da dobijemo onu čuvenu rečenicu za zasluge B92, može da dobije orden, ali ne i nacionalnu frekvenciju, recimo. To je bila jedna onako posebna izjava. Bilo je onih pozivanja zašto kritikujete rad vlade, mi smo na istom, mi smo bili saborci do 5. oktobra 2000. godine, ali u tome je suštinska razlika. Novinari nisu saborci. Novinari izveštavaju o događajima važnim, istinito, odgovorno, profesionalno. Ako se nekada putevi, vlast više pridržava zakona, to se čini da smo bliži. Što se vlast udaljava od demokratskih principa i zakona, to u veći konflikt ulazi i sa medijima. Dakle, mi nismo saveznici, mi samo možemo biti i dobro je da smo što duže na nekom istom putu. Ali to, ako smo se ukrstili putevi nekada, pa sada mislite da imate kredit zauvek i za one stvari koje radite, a koje nemaju veze sa slobodom, demokratijom, poštovanjem ljudskih prava, takva vrsta podrške nikada nije zagarantovana. Možemo li da uporedimo 90. i ove danas godine kada je u pitanju novinarstvo i kako to izgleda iz novinarskog ugla? Možemo da uporedimo i na štetu 2020. To su, 90. su bili moji počeci. Ja sam postala novinar pre toga slušajući, čitajući nezavisne medije, gledajući nezavisne medije. Ja sam, kad sam počela da radim, znala za mrežu koja objedinjuje i medije iz moćnog Beograda, Novog Sada, Pančeva, Niša, za novinarsku solidarnost, za podršku i društva i sa strane podršku slobodnim i nezavisnim medijima, za veću ulogu novinarskih udruženja. Kad sam prvi put ostala bez posla u NIN-u, odmah su nas uputili u NUNS, koji je tada bio na Trgu Republike u Beogradu. NUNS je bio u prilici da nas sve popiše i da nam da novac
finansijsku podršku da taj period štrajka, kada smo bili bez primanja, naročito mi honorarci, da nekako preguramo. Bilo je solidarnosti, bilo je mogućnosti da se pomogne. Bili su vidljivi mediji ne samo u Beogradu, nego i u vašem Nišu ovde. Svega toga. I imali smo više razumevanja kod naših kolega iz evropskih institucija. Danas imam utisak da je sve to manje vidljivo. Koliko je, svedoci smo velike centralizacije, beogradizacije, kako da često možemo da kažemo, toga ima i u medijima. Ranije je ovde i u Nišu bilo, imali smo Radio Niš, imali smo televizije, imali smo i gradsku televiziju koja je drugačije funkcionisala. Koliko se to što sada takvih medija više nema odražava na generalnu sliku? Strašno se odražava na medijsku sliku. Strašno se ta činjenica da je toliko medija nestalo iz etra, da je toliko ljudi se odlučilo da se više ne bavi novinarstvom. Poražavajuća činjenica, jednom je NIN objavio jedno istraživanje koje je radio Srećko Mihajlović, gde kaže da ogroman neki procenat, preko 45%, čini mi se, novinara kaže da bi promenio posao ako bi se ukazala neka druga prilika, pošto se u ovu profesiju ulazi iz ljubavi, zaista iz nekog entuzijazma, iz neke želje da se učestvuju u društvenim događajima, da se oni menjaju. Zapanjujuće je kad vi vidite da gotovo polovina ljudi koja vas obaveštava, koja pravi programe informativne, ja sam za to najviše zainteresovana, hoće da napusti taj posao. I to se primećuje. Ukidanje medija, stavljanje novinara u težak položaj materijalni, pritisak koji trpe od urednika, od vlasnika medija, od politički, koji dolazi kao politički pritisak, od oglašivača koji dolazi kao ekonomski pritisak, je naterao novinare u neku vrstu garda, čini mi se. I zato sada konferencije za štampu izgledaju drugačije nego što su izgledale 90-ih, kada ste vi zvaničnike sa mnogo više hrabrosti mogli da pitate, kada se nedolično ponašanje političara prema novinarima, čini mi se, mnogo više sankcionisalo. Istina, bilo ih i manje u medijima. Bili su teže dostupni, ali mislim, novinar je 90-ih, biti novinar je značilo više nego što znači danas. Kada govorimo o nezavisnim medijima, Niš je jedan od gradova koji ima nezavisne medije. Nišlije su srećne zbog toga. Međutim, mnogi gradovi uopšte nemaju medije kome mogu da se obrate, ko može da pita u njihovo ime. Koliko je položaj zapravo lokalnih medija teži, lokalnih novinara teži da se bore sa tim lokalnim pričama? Vi ste lepo rekli, mi smo svi fokusirani na Beograd. Sve se dešava u Beogradu. Sve i lepo i ružno što se dešava nije se desilo ako se nije desilo u Beogradu. Ili ako bar Beograd nije o tome izvestio. Ja sa velikim divljenjem pratim rad kolega koji rade u lokalnim medijima, zato što mislim da im je mnogo teže. Zato što mislim da su pritisci koji se na njih mogu vršiti mnogo veći, jer su dalje od očiju te javnosti koja je pre svega okrenuta ka Beogradu. To je anomalija našeg društva. Mislim, ne mislim samo u medijima, nego ako vi imate, ako se sve vrti oko nekoliko gradova, pa makar taj grad bio i Niš, ali ako uz Niš imate samo još Beograd i Novi Sad, to je opet jako malo za jednu zemlju. Imam utisak da ono što nedostaje, i to je zamerka udruženjima i zamerka novinarima generalno, to je ta solidarnost, to je ta veća i bolja povezanost. Ne može se biti zabrinut samo nad sudbinom nekog beogradskog novinara kome neko ogrebao kola, a potpuno ostati neinformisan
o napadima, o vređanjima, o ozbiljnim pretnjama nekom drugom novinaru koji živi u Vranju. Ja mislim da tu je odgovornost, naravno, krivična na onima koji prete, ali da se novinari drže čvršće, da su udruženja ponekad se izmeste iz Beograda i zađu malo po Srbiji, ja mislim da bi to ojačalo glas svakog novinara, a ne samo onog ko živi u Beogradu ili Novom Sadu. Vi ste prepoznatljivi po Hard Talk intervjuima koje radite sa svojim sagovornicima. To ste radili i ranije na privatnim televizijama, a radite i sada na javnom medijskom servisu. Vojvodine, Koliko je to... Nekako se čini da to sada u ovo vreme ne ide jedno s drugim. Međutim, vi dokazujete suprotno. Meni je 2015. godine ukazana prilika na radio televiziji Vojvodine da radim emisiju koja spada u taj Hard Talk. Ja to radim do danas i moram da priznam, iako je sama kuća imala i trenutno ima probleme, da taj prostor koji sam ja dobila niko nije pokušavao za ovih 5 godina da ugrozi nečim što bi bilo uplitanje u koncept te emisije. Veći problem ispostavilo se je taj što je teško privoleti ljude da gostuju. Jako teško organizovati. Mi smo imali ambiciju da pravi ugao ne bude uvek samo jedan na jedan intervju, da nekada u situacijama kada postoje neke društvene teme gde bismo voleli da se zapati neki dijalog, da čujemo dve strane, vrlo je teško. Neće niko ni sa kim, neće vlast i opozicija, neće opozicija sa drugom opozicijom, neće vlast sa nekim iz vlasti, neće predsednik stranke sa potpredsednikom druge stranke, neće žensko s muškim. Mislim, prosto je neverovatno koliko u društvu u kome postoji tako očigledan deficit dijaloga i na onim mestima gde može, gde još postoji prostor da se dođe, da se nešto razgovara, da se ljudi ustručavaju. Da, obično se kaže da nema mesta, a zapravo se kasnije ispostavi ima, nema žele. Mnogo. Moglo bi da se otvori, mnogo više prostora je treba i u medijima otvoriti, ali postoji taj objektivni problem. Vi zovete ljude, ne možete da sastavite dva čoveka. Pitam se kako bismo, ja strašno zagovaram promene na javnom servisu i Srbije. Mislim da po ugledu na hrvatski javni servis bi svako veče trebalo da imamo jednu debatnu emisiju tipa Otvorenog. A onda posle zamišljam, Bože, da ja radim tu emisiju, kako bi to izgledalo svako veče naći četvoro ljudi koji hoće da sednu i da o nečemu razgovaraju. Odvikli smo se od tog dijaloga, zatvorili smo se, imamo svako svoju istinu, nju hranimo informacijama koje nam se uklapaju u sliku sveta i kao gledaoci i kao potencijalni sagovornici nismo raspoloženi baš da svoje argumente uvek ukrštamo sa nekim drugim. Koliko je važna uloga javnih servisa u jednoj zemlji s obzirom na to da to nisu komercijalne medije? Pa, znate, sad će vaši gledalci reći kakvi su nam javni servisi, mogli bismo da ih ukinemo. Ima mnogo prostora za kritiku javnih servisa i ovog na kome ja radim i ovog drugog nacionalnog. Ja opet mislim da su zbog svoje prirode javni servisi potrebni svakom društvu, da nisu potrebni ne bi ih imala Velika Britanija, ne bi ih imala Švedska, ne bi ih imala Hrvatska, ne bi ih imale desetine zemalja koje su u sistemu u medijskoj mreži Evropske unije. Javni servis može da isprati ono što komercijalne televizije koje jure za rejtinzima, za reklamama kako bi se izdržavale. Javni servis plaćaju svi građani i zato na javnom servisu može da se pokrene razgovor, može da se napravi emisija i o marginalnim grupama, i o starima, i o studentima, i o penzionerima, i o nezaposlenima. Dakle,
takve emisije neće spržiti Peoplemeter. Neće biti u top 10 najgledanih možda. Možda i hoće. One nikada ne mogu da pariraju reality programima, ali i ne moraju da pariraju. Jednostavno, ljudima morate da date priliku da o nekim životnim pitanjima progovore nešto na televiziji i da čuju druge ljude da govore na televiziji. Zato su smišljeni javni servisi. I ja mislim još jednu stvar, da javni servis uspostavlja, treba da bude, merilo pismenosti, profesionalizma, dakle da vest obrađena na javnom servisu treba da bude primer malim lokalnim stanicama i drugim medijima mislim, mi svi učimo od britanskog javnog servisa, BBC-a. Mislim, BBC se uspostavio kao reper, generacije novinara su odrasle širom sveta na treninzima po metodama BBC-a. Činjenica da BBC opstaje govori o tome da i te kako javni servis ima svoju svrhu, ali naravno javni servis mora da zasluži i tu pretplatu i to poverenje. Mislim da u ovom trenutku javni servis imaju veliki problem i da gledaoci traže nešto što na javnim servisima ne postoji i to mora da bude zvono alarma za menadžment javnog servisa. 2020. godina je, čini se, bila ispit za mnoge stvari, za mnoge segmente društva, pa i za novinarstvo. Izveštavanja u doba pandemije, različite stvari smo mogli da vidimo. Kako vi ocenjujete sve ono što se dešavalo i dešava se i dalje sve vreme? Generalni sekretar Svetske zdravstvene organizacije je najbolje rekao da mu je od COVID-a gora, od pandemije gora infodemija. Mi smo svedoci jednog događaja kakav niko od nas nije video u svom životu, makar bio i prilično star, jednog globalnog incidenta koji je izazvao jedan virus. I videli smo kako se izveštavanje o jednoj zdravstvenoj krizi zapravo pretvorilo, ispolitizovalo na globalnom nivou. Videli smo kako je antikineska propaganda u Americi i delu Evrope. Vidimo kako je COVID prilika da se ponovo testira snaga ruskog uticaja, snaga britanskog uticaja kada je reč o vakcinama. Videli smo strašno mnogo politike. Videli smo da je pitanje, a opet videli smo i to dobra stvar, da ljudi koji mislite da su zaboravili šta znači građanske slobode, sloboda kretanja, sloboda izražavanja, da su ponovo se tokom pandemije setili da oni neće da dozvole da neko ugrožava ih tako što ih zatvara, čak iako to zatvaranje ima. Ja mislim da je u nekom trenutku imalo neko zdravstveno opravdanje. Pa su onda ljudi počeli da postavljaju pitanja, pa šta je ako je vanredno stanje, ako imam neku nedoumicu, ja hoću da to pitam. Ovde u Srbiji, gde se čini da parlament nema nikakvu važnost, digla se velika prašina povodom toga zašto parlament ne radi, zašto parlament koji je radio u vremenu bombardovanja, zašto ne radi sada. To su neki, to bi moglo za optimistu, je to tračak nade, da ljudi ipak shvataju šta su izgubili činjenicom da je nastupila pandemija i da su nastupile vanredne mere na raznim nivoima. A opet, s druge strane, vidite i medijske manipulacije, vidite da su se i po pitanju COVID-19 nekako mediji u Srbiji dosta obrukali, čini mi se, u izveštavanju. Ja mislim da je bilo crno-belo. Ja mislim da je s jedne strane bilo apsolutno poverenje u sve što krizni štab i vlada kažu. S druge strane, se čini mi se insistiralo na tome da ništa nije istina. I to svrstavanje, ta vrsta aktivizma, ja mislim da je u novinarstvu nepotrebna i čak nedozvoljena. A na tom primjeru, kao i na nekim posle primjerima koji su usledili, vidi se taj prelazak, po meni nedozvoljen, od novinarstva ka aktivizmu. Aktivizam je sjajna stvar,
ali novinar ostaje, novinar nije učesnik ni u demonstracijama, novinar izveštava se demonstracija. Dakle, vi ako, ako ste posmatrač, imate bolju perspektivu, nije na vama dakle, da preuzimate ulogu ni opozicije, ni vlasti, ni nevladinog sektora. Vaše je da pomognete pravovremenom, istinitom informacijom. A ona, to nas uči iskustvo, dolazi iz društva gde stvari nikada nisu crno-bele. A čini se da je to još jedna, da kažem, nus pojava polarizacije. Jeste, mi smo svi, ja uvek volim da citiram tu fenomenalnu karikaturu koja objašnjava novinarstvo danas, gde čovek kaže na primetbu da je nešto lažna vest, kaže kako lažna, pa ja upravo u sve to verujem. Dakle, vi ako ste se opredelili da verujete da je zemlja ravna ploča, vi primate samo informacije koje potvrđuje to vaše uverenje. Vi više niste zainteresovani za informisanje. Mi smo se, svet inače tako danas funkcioniše, podele su in, delite se po svakom mogućem kriterijumu i onda u toj svojoj zoni istomišljenika u nju puštate samo informaciju koja vam se dopada. To čak ne razumeju i ne osuđuju ni neki umni ljudi. Ja sam, recimo, bila neprijatno iznenađena jednim predlogom da kada jednog dana se javni servis bude popravio, da treba imati dnevnik i opozicioni dnevnik. Zamislite taj koncept, pa onda može je opozicija 1, pa opozicija 2, pa vlast je... Mislim, nema, dnevnik je dnevnik, informacije su informacije i one, njih je prilično lako. Dnevnik je prilično lako u stvari praviti. A posle ostaje prostor za debatne emisije, za polemiku, za kolumne, za, pa čak do onog po američkom principu, podrške nekoj političkoj opciji, ali za to su zadužene predviđene posebne strane, posebni sadržaji i televizijski, radijski, posebna mesta u novinama. Ono što je surova informacija mora da bude istinito, provereno iz više izvora, tačno i tu nema prostora za navijanje. Osim što je teško medijima, teško je i onima koji te medije čitaju, to jest gledaju. Koji bi onda, pošto smo čule eto šta se sve dešava, bio savet gledaocima, čitaocima, slušaocima? Ja ću da se usudim da kažem ono što mislim. Mnogo je važna medijska pismenost danas. Danas moramo svi malo više da se potrudimo. Nekad smo radili samo na radiju ili samo na televiziji. Danas radimo na televiziji, pa pišemo za sajt, pa tweetujemo, pa imamo blog. Tako mora i gledalac. Da ne bi bio izmanipulisan. Ja mislim da današnji gledalac mora da zna, nije to tako teško u Srbiji, mora da zna koji mediji postoje, morao bi da zna, da se malo zainteresuje ko stoji iza kog medija, jer je to vrlo važno. Nekada to nije lako ni odgovoriti. Mislim, mogli biste me pitati ko je vlasnik politike ili novosti i da ja na to pitanje nemam odgovor. Ali, u principu, zna se odakle dolazi koji mediji, koja je vlasnička struktura. To ne mora da bude presudno, ali uvek jeste važno. I mislim da je dobro ukrštati. Ako volite N1, ukrstite ga ponekad sa Prvom televizijom, sa RTS-om. Ako čitate Danas, ukrstite ga ponekad sa Blicom, sa Večernjim novostima. Pogledajte nekad šta pišu Nedeljnici. Dakle, uradite nešto korisno za sebe. Prošarajte malo. Da, zaboravila sam da kažem, gledajte Radio Televiziju Vojvodine. Hvala vam puno na ovom razgovoru. Hvala vam. Poštovani gledalci, to je bilo sve za današnje izdanje emisije 43.21. Hvala na pažnji.